I pozdravljam ljudi, dobro dan i dobro došli na klipu danas kao što idu po nasu, danas igramo Forzu 5, epizoda 2, bit će recimo nekdo oko 13 epizoda, tako da ne znam. Evo sad snimamo. Evo ljudi, izvijete ako se čuje nešto pozitivno, to je moj brat, evo njih dvoje tu, ajde sad da vozi. Evo zapratite me svi Filip Ducam, malo Duca znate, veliko. Evo, snimaj. Ja sam sad nov kamerman. Sad, verovatno sad ću da idem na neku trku GP-adu. Meni je ovo na joystick, sam da znate. Sad idem. Si mi bre Forza, nemoj. Znam da je malo dosadno, ali nema veze. Opa! Ljudi, za malo da izgubim. Ljudi, udarite taj like i subscribe. Ajme ljudi, da stoji dobro, da si gledo 50 prat. Ko su te dede? I ja, Bruno. Evo ljudi, vidite, mnogo sam mi propastio, ajde Filipa da snimam. Ljudi, vidite. Ljudi, vidite ako se nešto čula, izređena sam ispustila kameru. I tako. Zapratite svi Đulu, prošli put je rekao, čovjek se mnogo trudi, sad je igra Minecraft preživljavanje, igra Farming 22, mnogo se čovjek trudi i tako. I tako ljudi, zapratite ga, on je mnogo dobar youtuber, ali ga pratiš ti? Da. Pratim ga ja, naravno. Uvijek, drifte polako, ljudi. Drifte polako. Evo ljudi, sad vjerovate da neka GTR-u malo pre sam kupca bio ludio. Evo ljudi, sad... Evo ljudi. Evo ljudi, nam da se čuje mnoga buka. Evo ljudi, driftuje. Zaznuli smo se sad mnogo. Ma volano, sad znate koliko vibrira volan. Da sam sad tu s nekog džipa, ja bi to izašao. Nego ne može. Ljudi, mnogo je dobra grafika. Ja vidim ovdje kako se puni, to kad izrazimo puni, kako izrazimo. Ljudi, ne kašljam više, kao pre. Opa. Treće vozine ne može više. Ma ne može, zato što sam... to je to, izašao sam na put. Malo sam više off-road cije, malo pre sam ga kupio. I ja sam menim u četvrtu. I ja! Ja ovo ga uvodio i... Ne ga skrsim, sad ću čas. Sad ću da vidim dok li meni treba dotle. Eto, sad morao sam sa joystickom, ljudi. Može i sa miša, ljudi, vidite kako drifte bacam. Evo sad još malo dobivam kompjuter, pa uzet ćemo. Pa, sa mišom ću to da radim. Daću bre, ja pre. Ja ne tu trebaš. Ču ti buđu pijada? Otišu sam na pijadu. Ne, ovdje ljudi tamo. Da piše. Da mogu sad da vas vidim lijepo. Ljudi, ako se ču nešto u pozadini. Vjerovatno. GP-ada ljudi, evo naši kola. Evo imamo 11 miliona. Eto, zaboravim da snimim vas.
I ja. Land Rover. Mislim, ovo je mnogo dobro čip. Da, da. Dio, da smo sad išli, pa on bi tu izašao bez problema i upravo. Verovatno poslije ću da snimim Farming 22. Evo ga, pogledajte, mnogo. E, tu je naš. Znaš što se pojavio sam. Sad ću ovesti, eto. Možete vi to da radite i za volanom, ali meni je mnogo glupo. Vidite. Evo, osmi smo sada. Ovdje se trkate. Ovo sad imam već jedno 2-3 dana. Ako se čuje nešto, pazite i nemojte da... Vidite kako dobro prišće. Izvijete, ljudi. Evo ga. Mogu se mi divim preći, ali neće dobro. To. Brake. Isti žip, nego samo što pa. Mnogo jači sam. Ljudi, evo, ovdje ima neka baga u čašku. Verovatno ću početi da snimim i FS22. To Farming 22, tako? Da. Verovatno ću ja ovaj džip da sredim, pa ću snimim verovatno u drugom džipu. Biće epizoda 3. Nemoj da se brinete, biće epizoda 3. U nešto ne može da izbacuju više klipovi, ne znam što. Evo ljudi, malo smo prikinuli, prvi smo, da to prestigno, mi smo, znate do nas, profesionalac. Evo ga njegov brat, tamo, Kosta, Marija. Ima 2 godine. 2 ili 3? Dve. Opa. Evo sad ovdje neka baran. Koliko biš ovdje ima korogona? 4. Tako? Da. 4 korogona, to... Evo ga, ljudi. Igram, a može i ovako. Moraš da dođe kamerman. Kamerman. Moraš. Super kamerman. Super kamerman. Prvi smo. Nemam nikog za nas, na retrovizoru ne vidim nikoga. Na retrovizoru, eto ga tu. A sad sam treći krug, prvi smo. Ljudi, ako se našta čuo u pozadini, izvinite, evo neka bara. Morate mnogo da zaokrenete volan. Mislim, ja sam malo zaokrenuo zato što imam još 2-3 kruge da ne pravim. Vidite koliko sam da zaokrenuo malo. A on pokaže. On možda je još. Vidite koliko može. Još. Ja sam u pozadini volan, znate. Ali tako? Da. Ima dobri kočnice. I gas, i kvačilo ima. Kvačila to, pa... Da. Da sam ja sve pojedao. Ovi kablovi što ste sad videli, to je... Kablovi, to povezano sve u televizor, ne baš šta tu. Sam da znate. Opa, kako drift. Ovi video traje 8:54 sekunde. 8:57 sad. 8, 9, sad je 9. Babo, ne moram. Sad smo četvrti krug. To je zadnji krug, evo bar isto. Možda poslije uzmem neka kola malo da se vozim. O tako? Da. Pa poslije izlazi FS22. Da. A možda i večera snimim granična policija. Izašla je igrica, to je brutalno. Možete instalirati na svaki klice, što mislim baš na jedinicu. Ne može, ali ovako ostalo može. Znači, tu jedan čovjek instalirao i Forzu 5. Možda ću igrati i Forzu 2, ali nešto mi Forza 2 grafike ne zna. Evo ljudi, prvi smo, pa to...
Evo ljudi, mi smo završili tri. Bili smo prvi. Evo imamo 445 spina, to ćemo verovatno na nekom live-u. Ajde vas ne smaram da krenemo ovo. Uzeli smo Mercedes. Malo da ga nadogradimo. Da, ajde vas ne smaram, pa kada ga nadogradim će se što. Evo ljudi. Evo ljudi, sad smo uzeli neka druga kola. Nisam htio da vozim onog Mercedesa. Nadogradilo sam, pa treba još da se nadogradi. Ovaj je odličan. I za driftove i za tako sve. Sad smo petro brzini. Ovdje menjamo brzine s njimi. Gledajte, sad ja pritisnem tu i on sad... Ko meni? Po liniji sad. Evo sad u petu. Ne menjamo u šestu i tako tu. Da. Evo. Pa sad je šesta. Ljudi, izvinite to... To sam ja slučajno uradio. Susta to može sve. Ima nas dvoje. Mi smo prvi, znate, ljudi, nas. Ali tako, brat, mi smo uvijek. Zapratite ga sve na TikTok, kako se zoveš? Matija King 385. Matija King 385. Op. Ljudi, to se čuje od ovom. Od... Jo, po mene je brzina. I tako, ljudi. Izvinite, ovaj klip će da bude baš dugačak. U pola devet, ne u pola devet. U 7 sati uveče live, tako? Ništa, ljudi. Nadam se da vam se ovaj klip svideo i izaći će i epizoda 3, a sad idemo da snimamo Farming 22. Pa tako da ovaj klip izlazi i to je to. Pozdrav!